ja sam se borio gore sa tehnikom, kao što se borio s glumcima, sada da ovo sve to izgleda kako treba i da publika ima potpuni ugođaj, tako da nisam bio dole. Ja pretpostavljam da je taj prva trećina predstava za ljude predstavljala iznenađenje, jer nije pratila onako priču kao što Sterija piše, i dok su se ljudi snašli i okrenuli, već je došao novi deo priče koji su već pratili, a treći deo ih je potpuno, pošto je urađena mnogo u duhu savremene priče, savremenog toka svesti, kao što danas imaju, gde nas vode i starlete i ostale vedete ili ti zvezde našeg društva. Mi reditelji uvek pokušamo u odnosu na original i u traženju nečega što možda je izostalo. Sumnjam naravno da pošto je tikvi bilo IHH na stotine, sigurno sumnjam da nisu ljudi pomerali i tako dalje. Sada u kojoj meri ovo pomerano, da ima priča pomerena, i ovo je jedna od retkih, bar ja nisam video do sada, gde Fema biva kažnjena na kraju zbog svoje lakomosti, zbog gramzivosti, zbog pokondirene duše i svesti. To je mnogo približnije vremenu danas. E sad, da li baš u vremenu svako dobije svoj deo kolača ili svako dobije zasluženu kaznu, to ostavljam publici da sama zaključuju. Publika to, moram priznati, zdušno pratila i kad se oslobodila malo, videla, aha, shvatamo, to je ipak pokondirena tikva, onda je uspela da prati, ja mislim da je dobro pratila, i sve te podle ideje koje kreativna ekipa je ponudila, tako da mislim da je to bilo dobro. A verovatno da u svojoj karijeri Natalija Geleban je imala priliku da susret sa raznoraznim kreativnim ljudima i verovatno da je odabrala najstrašnijeg da bi sve ovo ispalo onako kako treba, tako da je trebalo imati dovoljno snage, što sam imao, da ih mučim i da na kraju to ispadne. Tako da mi je drago što je Natalija Geleban, 5 godina smo ovo nekako dogovarali i mesili i uspeli da ponudimo neki hleb ili već neko testo publici, i da publika dobro odreaguje i da na kraju dobije toliko cveća, da na kraju dobije tolike salve aplauza. Malo li je?